Znate, dolazi taj udarac nogom od napred u vas. I kroz vas, naravno. Udarac ima smisla samo ako prolazi kroz ono što hoćete da vidite. Ako sam stajao na ovoj liniji, ovako stanje na liniji, moje noge idu sugijaši ukoso u napred. Da vidite, koliko pomerim prednju, toliko pomerim i zadnju. Ruka kupi ispred mene na ovakav način. Da li ovako? To znači on kad zamahne, ovo je pokret, znači ja sklanjam pokret njegove noge, gledajte. Za sad ne obraćajte pažnju na ovu ruku. Kad ovako uradim, pošto je ovo samo vežba, on može me udariti tom rukom, međutim kasnije ćete vidjeti šta će biti s tom rukom. Znači, dok noge rade ovo, ova ruka radi ovo. Međutim, pošto ja ne želim da njegova noga ode u prazno, kada ova ruka uradi ovo, druga zakači ovo. Kada ovo uradi ovako, ovo uradi ovako. Gledajte. Da li ja sam ostao sada ispred, naravno moje telo putuje, ali probat ćete, znači ovo, pogledajte, odavde, ovo i ovo i prođete vašu osnovu partneru u osu. Projekte. Znači, ovo je bilo 1, ovo je bilo 2, pogledajte, 1, 2. Ova ruka koja je sklanjava, kada ova ruka prihvati je produžava gore ka partnerovi glavi, ovo je 1, 2. E sad, za početak stavite ovako brid i dlan kao da hoćete da mu izmerite ili ima temperaturu. Na čelu. Znači, pogledajte. 1, 2, 3. Ovo je 3. Druga strana, pogledajte. 1, 2, 3. Još nigde ga ne bacate, još mora vaše telo prokupiti. Probajte vežbu. Ova ruka ide ovako bridom i dlanom kao da merite partneru temperaturu. U stvari, to nije prava pozicija ruke. Tu poziciju ruke ćete samo koristiti da ne biste slučajno zakačili partnera po nosu i po očima da ga povredite. Pravi položaj ruke da moja nadlanica stoji ovako. I kod bacanja, prva nadlanica uradi ovo. I onda kuk pada. Znači, gledajte, još jedan da je svestan. Znači, odavde ne guram tamo, nije ovo, jer on će da poda, nego je ovakav pokret. Znači, odavde ovo i ovo. Pravite. Znači, ovo je 1, 2, ovo je 3, i sada kad uradite, znači ovdje vam je lakat dole, nije gore, dole lakat. Kada uradite ovo, sada je 4 i potone kuk. Znači, ostane telo i potone kuk. Sjećate se vežbe stajuću ja kundu iz trećeg kundu. Znači, gledajte lagano. 1, 2, ovo, 3 i 4. Projekat. Na pamet. Prvo ova ruka pomogne toga, tako što uradi ovo. A zatim ova ruka kad zakače partnerovu nogu, ona dalje pomaže tok, da ne kažem razvlači tamo. Ova ruka nije samo da drži ovako, ona radi i ovo sa kukom. Kako se otvara kuk, ova ruka pomaže njegov tok, neće nam se dođi. Ova ruka je pomagala tok, ja sam sad namjerno ostao napred, pa da ne bi smjelo bude tu, jer bi morao bude ovde. Zatim ova ruka kad se zameni, ona ovako pomaže tok, moje telo putuje, ovdje ga razvučem i sad, ostavite, i sad ruke više ne rade ništa. Sad samo potrebne kuk. Razumete, a? Znači da su ove strane, pogledajte. Ova pomogne, ova pomogne, ova razvuče, sad potrebne kuk. Hajde projedite. Ovo sa ritmom 1, 2, 3, 4, samo tehnika, znači samo vežba. Dođi. Ako uradite 1, 2, onda ne možete da stignete na vreme
da uradite tri, on može se čuva ruku i sad, pošto su moje ruke ovako, ako stojim ovdje još, sad ćemo dobiti drugu ruku na to. Zato je 1, 2 i 3 u stvari sve jedno. Treba se slije u jedno, ovo je sve jedno, da li vidite? Još jedno, gledajte. Nije 1, 2, pa je sad kasno. Razumete? Dok moje telo jelo. I ovo je 2. Znači kad potonem, to je 2. Pustite partneru nogu da može pakjesti. Ajde. U malo bržem ritmu, pri čemu ne morate dugo da zadržite ovom rukom partnerovu nogu. Tada to izgleda ovako. Gledajte. Okay. Ja i dalje ostavljam brid da slučajno ne bi naleteo. Inače se tehnika izvodi sa onim kako sam rekao. Gledajte. Pravite. Pravite na malo drugačiji način. Rekao sam da ruka kupi na ovakav način bolje. Da li vidite? Znači onda krene, je bilo ovo. E, sad nećete da uradite to, nego ćete da uradite ovo. Da vidite, ovo. Pa ga pustite. Uzimite u iste pozicije. Znači, najprije, još jedno. Pa še telo putuje. E, pa ga pustite. Aj, projete. 1, 2, pogledajte. 1, 2. Hej. 1, 2. Hajde, hajde. Nije tamo. Rekao sam, ovo razvlači nogu tamo, ovo ide na dole i ovdje ide na dole, i ovo ide na dole, da li vidite? I moj kuk tone na dole. Nema nigde pokreta tamo. Zato što, daj mi da mogu. Ako uradite tamo, on skače i odvode. Treba dole da odvode. Gledajte, ne. Nogu. Odavde. Dole. Vidite gdje on pao, dole. Probajte. Ne, treba da uradite pokret kao da hoćete bridom da ga udarite po nosi. Znači ne treba partnera da udarite po nosi, međutim pogledajte šta se desi kad partner krene. Vidite kao on kreće na gore. Kad moja ruka krene dole, on dolazi u onu, daj mi nogu lagano. Sjećate se ove pozicije pre bacanja skreno, da li ruka ovako ili ovako. On je u luku u nas. Kad zamahne, on je sad došao do tog ruka. Sam. Znači, vodite njegov tok na gore, dole, i sad ulazite u poziciju. Ovo još nije kompletno izvođenje ovog trećeg načina. Znači, dole, ponite ruku i ponite dole. Provite. Ka nozi, gore ka vašem ramenu skupite šaku, ka partneru i nazad. Tako da tehnika izgleda ovako. Znači, jej! Jej! Proj. Ovaj treći način se radi u skijaji. Treba da izgovorite i, e, i. Znači nije e, i, nije e, i. Nije j, e, i, jej, i tako dalje. I, e, i. Treba dođe od ozdo iz dvoje dela stomaka. Jej! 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 Razumete, no? Kao kad biste brojali. Ić, nic, i tako dalje, i tako dalje. Taj kijaj ide pre nego što, pre drugog dela. Znači nije uradim ovo, pa dođem tamo pa onda. Nego pre nego što je on došao ide. Jej! Razumete, no? I onda je ovo, gledajte. Jej! Provajte. Ova je distanca, partner dolazi brzinom kojom hoće,
Radit ćete sva tri načina, prvo ovaj, zatim ovaj i onda je ovaj.